glavna linija kretanja je Fadat kao filmska konstrukcija. Kvadrat u filmskoj traci celuloida postoji u segmentima, to jest postoji tamni kvadrat, svetli kvadrat, cenzurisan kvadrat, gornji rakurs, dolji rakurs, srednji plan, krupan plan. Ima još planova, ali mislim sad to je otprilike to. Da li ima neke veze sa Polaroidom? Pa nema, to je bila jedna eksperimentalna faza onog časopisa Izgled, ali to je bilo davno, 78. godine. Ali tada nisam razmišljao o kvadratu, razmišljao sam o tim nekim eksperimentima. Ovo je tek zrelija faza koja se javila nekih 90. godina sa mobil konstruktom i tu prva ta izložba je bila negde 96. 7. godine u Parizu i onda se posle to nastavilo, da kažem, neka geneza. Tako da, nije kvadrat tada bio kao dominantna priča, ali je bio ukorporiran u ceo moj rad. Kad smo mi radili prvu izložbu u Pariškom salonu, to je u Muzeju moderne umetnosti, tad je bila postmoderna koju je, da kažemo, grupa ljudi koja je učestvovala kao grupa Meč, Maldini, Mustafa Musić, Stevan Žutić, Kalajić, Vlaja, Jovanović, Kosta Bonuševac, koji je još bio, ne mogu da se setim, i ja. Mi smo radili tu postmodernu varijantu, koja je dosta bila bliska filmu. To je bilo arhitekture, konstrukcija nekih i tako dalje. Tako da je to, ajde, bilo 70. ili 80. godina, ne znam. Ali to je napisano u ovoj knjizi Radikalni pravci Miška Šuvaković u istoriji srpskog slikarstva. Tako je to on formirao. E sad, posle toga postoji niz eksperimenata koji su se odvijali. Tokom vremena, naravno, ja sam bio i u Njujorku, i u Parizu, i dosta se tu promenilo i u stvari menjalo se u smislu kontinuiteta. Znači, postavke su bile vrlo, da kažemo, povezane. Nije bio taj kontinuitet. Što se tiče ove izložbe mobil konstrukta u Pariškom, to je u Modernom muzeju u Pariškoj ulici, ona je definisana kao mobil konstrukt i na neki način preko geometriksa koji sam ja pravio u Knez Mihajlovoj ulici se stvar negde, da kažemo, raščistila i došao sam do ovog radikalnog preseka, to jest celuloida, koji je kao forma drugačije nastao u odnosu na prethodna dešavanja. Neću kažem da je ovo nova umetnost, ali je neki novi korak u nešto novo. Znači, samim tim što se film ukorporirao u celo moje slikarstvo. Znači, kombinacija filmske trake i tih kvadrata, filmskih kvadrata, koji su u stvari konstrukcija, znači bez ikakve naracije, čista konstrukcija u smislu kvadrata koji nosi sam celuloid. Znači, kad vi snimate, imate te krupne planove, imate gornji rakurs, donji rakurs, cenzuru i tako dalje, i tako dalje. Tako da je to, eto, taj rad je nastao, mislim, ove koje je ovo, 2017. On ima kontinuitet, ali je neki presek samim tim što sam ja uveo perforaciju filmske trake. To, da kažem, je neka novina. U smislu, hteo sam da izbegnem klasičnu sliku. Pošto smatram da je kraj slike, klasične slike, i to je ono što se ovde vidi, da je sada to filmska traka, da to nije više slika, ona na koju smo mi navikli da vidimo, znači slika koja je samo kao neki prikaz neke forme.
Pa ja mislim da je današnjica, što se tiče likovne umetnosti i tog umetničkog nekog, završena u tom nekom obliku koji se pojavljivao do danas, mislim da je tu kraj i da je ovo neki početak da se negde šire sagleda ova... U stvari, meni je bilo potrebno to kretanje. Kretanje slike, mislim, i to kopiranje istog kadra, znači, potrebno je bila ta filmska, to filmsko kretanje. Tako da, jedino me to zadovoljava, ove sve apstrakcije i sve ovo, ja nemam ništa protiv, ljudi nek rade šta hoće, ali mislim da je to završena priča. I to neko, mislim, ta naracija, priča, ova, ona, mislim da se tu završilo to. Te 80. su bile vrlo plodne, u smislu gomila stvari koje se tu dešavalo, što se tiče i muzike, i filma, i likovne umetnosti, to je umetničkog ovog prostora. I tu se nešto desilo, međutim, onda je nastao neki vakum i, eto, do 2015. ništa se nije dešavalo, ključno. Znači, sad tek možda postoji neki prostor koji počinje da se nazire u smislu otvaranja prostora tog nekog umetničkog. Evo i u filmu isto je neka pauza, nešto se tu radi, ali to je sve prazno, znači nema pravih ideja. Znači, sad je možda trenutak kad će da se desi nešto. Znači, rad je ključna neka suština čoveka. Ako ima rad, on može nešto da očekuje to pomeranje, ali ako nemaš rad, onda znači, plivaš u nekom vakumu, prostoru koji lutanju. Znači, to je kao neki lavirint. Sad možda postoji nešto što se nazire neka svetlost. To je pitanje večito da li novac uslovljava rad. Ja mislim da ne uslovljava, ali pošto je danas taj neki kapitalizam, mislim, bitno je da ljudi ipak imaju neke uslove da bi mogli negde da rade. Mislim, ono da imaju negde neki prostor. Ali ne, mislim da bude ne znam šta. Jer ako imaš ti neku ideju, mislim, ako se osvrnemo na prošlost, znamo da ne, sad se ne vraćam na neke pisce, umetnike i tako dalje, da ih sad tu ne licitiram. U smislu, mnogi ljudi su radili godinama bez ikakvog materijalne podloge, bili su u idealu, znači bili su u svom nekom svetlu stvaralaštva i nije ih zanimalo mnogo da li imaju novac ili nemaju novac. Znači, mislim da novac nije uslov za neku... Da bi čovek nešto stvorio. Ja sam radio i nisam imao novac, imao sam novac i to se smenjivalo, ali mislim istrajao sam u svojem nekom, svoje težnje ka nekom stvaralaštu, da kažem. Važna je ta zaljubljenost, ta ljubav prema tom radu. Znači, bez obzira na sve, čovek, ako je zaljubljen u ono, u svoj neki ideal, on će da ga uradi bez obzira ima para, nema para. Meni, šta bi falilo? Meni ne fali ništa iz razloga zato što jednostavno imam svoj put. I verujem u to što radim i to me ispunjava. Mislim, to je jednostavno tako. Ili ste na tom putu ili niste na tom putu. Kao Edgar Moreno, koji ima svoju priču i čovek nije ni bogataš, niti ima neke kuće, nego čovek sedi i piše. Mislim, mnogi su iz moje generacije bili jako talentovani i bili su tada, mislim, vrlo uzbuđeni kao umetnici, međutim, napustili su to.
Tako da se sad i ne bave. Ne bave se ovim tim nekim umetničkim radom, nego negde lutaju, ko zna gde, u nekim prosečnim školama predaju neke likovne umetnosti i tako dalje, ali mislim pravi umetnik, on nema veze da li je u novcu, da li nije u novcu, da li ima uslove, nema uslove. Mislim da je to pravi put. Naravno, uvek ima dalje, uvek ima dalje. Znate šta, čovek nikad nije zadovoljan i uvek mora da istražuje. Drugo, to je jedna radoznalost. Ta radoznalost je najvažnija, da se ide dalje, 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 do kraja. Do kosmičkih visina. Ja kao umetnik ne mogu politički da menjam svet, ali možda mogu da ga promenim na neki moj način. Znači, to je ona suština mog kretanja.